Thank you.
meni je to metodologija trebala početi. Ja sam se iznenadio, ali nisam dobio ovaj, on kaže da mi je poslovni. Doduše ovi više ne primaju, ja sam prešao na ishod. A vidim da mi nešto radi. Jer mi je zgodnije. Uglavnom sve je, satnica ista, satnica crvenica, jedino što je ko je bio domaćin, satnica je ista i počinica.